toku emisije gledanja uspomena, voditelj Mila Milošević je ovog dana tu da porazgovara sa učesnicima o njihovim lepim, ali i onim manjim lepim uspomenama koje su proživjeli u eliti. Stanislav Grofak imao je prilike da vidi svoju čerku, svoj odnos sa Mijunom Jovanović, ali i Majom Marinković. Jedino što fali je posao, ostalo je sve tu. Video sam prijatelje i čerku, čim izađem vraćam se u dvoranu, rekao je Stanislav. Jel ovo sa Mijunom izgledalo baš tako, upitao je Milan. Baš je sve tako izgledalo, svi koji nas znaju mogu da potvrde kako je bilo, rekao je Stanislav. Deo sa Majom, kako komentarišeš, upitao je Milan. Pa i tu je bilo prekrasnih tih prvih mjesec dana, ali posle je užasno, rekao je Stanislav. Miona, da li je ovo sve bilo kao sa snimka, upitao je Milan. Pa bilo je lepo, bilo je i lepih i ružnih delova, ali dobro, sve sam to ja, to sam bila ja, tako sam živjela, tako sam provodila dane. Izgledam sebi prelepo na tom snimku, rekla je Miona. Jel si vratila šap prsten, upitao je Milan. Naći ćemo mi posle, pošto on traži, mene boli uvo, rekla je Miona. Majo, kako tebi izgleda sve ovo, upitao je Milan. Lepo, stvarno, sve je to deo našeg života, nama je bilo prelepo. Posle sam ja napravila glupost, sve slike su stvarno jako lepe, rekla je Maja. Svi su čekali poljubac u hotelu, sad su ubeđeni da je Stanislav krenuo da poljubi Mijunu da bi uspeo, rekao je Milan. Dajte bre ljudi, ja ne bih prelazio preko nekih stvari, rekao je Ša.